Četvrta sova po redu. Sova, da. Četvrta sova po redu i ovde je zapravo bitka Davida i Golijata, odnosno Mario protiv Sonika. Sonika. Da, e sad, ono što meni barem ostalo u sećanju, da je Mario prvo nešto što sam naučio, pa onda Sonic, jel to ima? Jeste, jeste. Mario je izašao prvo, 85. Zapravo prvi put se pojavljio u Donkey Kongu, po nazivu Jumpman. Ali ovaj, prva Mario igrica 85. izašla na Nintendo Entertainment sistemu, ili poznat kao NES. I ovaj, to je bilo osma bitna grafika igrica i ovaj, možete da vidite u igrici da su sve isti oblaci, znači sprite-ovi su se koristili isti, oblaci, žbunjevi, ovaj, kockice, sve apsolutno isto. I ovaj, da bi se trošilo što manje memorije. I 6 godina kasnije Nintendo, Sega je izbacila Sonika. Sonic koji je 16-bitni sistem, koji je duplo bolji i ima nenormalne grafike, znači odraz za vodu i sve, i hteli su da bude sve što Nintendo nije. Mene podsjeća Nintendo, iskreno prva igrica na Nintendo koju sam igrao je bila atletik, odnosno kao neka olimpijada. Znam da je bilo trčanje, bacanje koplja, bacanje ovog onoga, to mi je nekako ostalo u sećanju. E sad možemo da se pomerimo malo, da vidimo i ovaj... Ovo je kogod je slikao, odlično je naslikao, svakamo čast, a da vidimo malo kako izgleda Sonic. Spomenuo si da je Sonic mnogo napredniji, brži i da je vezan za Segu. Sonic ne jede pečurke. Tako je, pa vjerojatno. Ali čekaj, zar nije onda brži Mario kad pojede pečurku? Ne, ti misliš da si brži. A zato se stvori. A u stvari se ono, znaš. Da. Ali evo ga joystick od Sege. Jebac, ne mogu verovati da kao držimo rucima. E, došli smo u onaj period kada ide one stvari koje su vremena našeg života nastale. I ono pucanje patki, ono šerif. O, da, Duck Hunting, to se koristi sa onim... To je Nintendo? To je na Nintendo, to je sa Zepperom se koristi. To je zapravo dosta dobra tehnologija. Danas to može da se kupi za 50 dinara i da se napravi vrlo lako, ali... Stvarno je lako, ali to je tada bilo nenormalno, zato što kad se puca sa tim pištoljem, ceo ekran postane crn na mikrosekundu i onda ostane senzor i uperi svetlo na ekran i to se sačuva posle kad se vrati slika. A to ništa se ne vidi na golo oko. To je toliko brzo da tako može da zna šta pucaš sa... Kakva trivija, ovo je nevjerovatno. Da, ovo nisam znao. Može da vidim, zalazim u ovo, mislim, nam je ovo... Naučna fantastika, ali je sjajno znati ovako nešto. Ovo, ko je izmislio? Dakle, prvo... Kao što možda... My precious! Dakle, mi smo se... Pa ne znam da li je postao moment u životu bilo kog deteta tih godina da je bio srećniji od onog trenutka kad smo stajali pored ovog aparata. E, ali evo, jesi tražio Kević, ali to ono pa ti nisu davali, naravno ovo se na pare. Treba dobociš 20 par unutra ili 10 par unutra. Ne znam koliko je bilo, znam da smo mi kao klinci išli u neki, ne znam da li to bio klub ili šta je bilo. Moguće je. Majka zove, šta da radim? Majka zove. Evo, majka na moru, decu u lavoru, tako mi se zove grupa. E, grupa mi se zunjava. Ovaj chat, grup chat, da. Dakle, na samom ovom aparatu imamo Street Fighter, Super Street Fighter, Double Dragon, moj omiljen. Metal Slug, dakle, Unbelievable, sad kad je Dinosaurus, igrao si 100% svaka bolja, igrao si. Jesam. Punishera, sa, kako se zove drugi? Striker. Punisher i Striker, ali tako? Ne znam kako. Ja mislim se tako zovu. Final Fight je sličan... Nick Fury. Nick Fury. Final Fight je slična neka priča gde se ide i gde se pobeđuje. Simpsonovi. Ej, Simpsonovi su i tad, brate. Gledaj ovo, brate. Pa reci, je li moguće ovo? A reci, je li moguće ovo? Michael Jackson's Moonwalker. Thank you.
si igrao, ovo možda igraš do presu. Ovo smo igrali, ja mislim, dok... Da, ovo smo imali kasnije na kompjuterima u neformatici. Da, pa na Space od, pucaš. I onda na Space pucaš, ješao, mi nismo bukvalno ceo čas sad ništa radili, što se da vidjeti na naše današnje znanje iz informatike, ali smo zato se igricama bili top. C napred, A nazad, B gore. Kako ono šifra za Mortal Kombat? Ajde, to ćemo u sljedeću sobu. Sljedeću sobu, idemo u sljedeću sobu. Ti vidiš ove mahine s naše leve strane, odnosno desne. Vidim, a vidim i ovo ovde. Pre nego što, ja bi i ovo spomenuo. Spominjemo sve. Brate, ovo je, ne znam da se čuje. Čuješ se. Naravno, video rekorder. Floppy. Floppy disk. Floppy disk, mlađe generacije. Šta je ovo? Na šta su mi nove? Ja moram vam kažem sad, bolimo, prošle 30 godina. 20. Znači, jedini drugar u našem udeljenju koji imao ja kompjuter i starijeg burazera koji je mogao da skida neke stvari. Naravno, sadržaj pripovedu. Daj bre, više bre, ugasi zvuk, brate. Ugasio se, šta se? Moram majka sam da javim. Šta? Trenutno radim i već sam 6 puta rekao, evo ovako, evo da pozdravlja vas i Sava, evo ovako, vidite, da ne vidite svetla. Znači, na ovom flopiju smo prebacivali golotinju. Golotinju, gole slike. Što bi se reklo? Ali slike. Slike, ne, filmove. Znači, film na floppy disku. Slike, burazer. I možda stane 10 slika, ne znam, 20, ne znam ja koliko. Smešno nešto. Atomsko sklonište, jer za ljubav treba imati dušu. Jer za ljubav... U stolu na tri noge, bez jednog čao, ajmo dalje. Treba imati dušu. E, sad. E, sad, kad smo kod ljubavi i kod duše, nama je bilo srce puno, kad bi igrali ove igrice. Sonic Heads. Sad ću izbrčenu priču, ovo je jako tužna priča. 98. godina, svjetsko prvenstvo, ja već onako, svi tu već imaju Sony, vamo, namo, naš. I 2000. godina, evropsko prvenstvo, u finalu Italija, Francuska. Moj otac na poslu igra ono, znaš, tačni rezultati. I igra 1-0 za Italijane. Sad oni koji seću tog vremena već znaju da je ovo tužna priča. Mađi. I u nekom trenutku sećam se da su Italijani izlazili sami 1-1. Del Piero izlazi sam 1-1. Bartez ne zna gde će. Ja molim Boga da Del Piero promaši da bi tako ostao rezultat 1-0. Jer ako tata osvoji nagradu, ja dobijam Sonic Heads. I čuvena, klasična, preskače Nestu i neću da plačem opet, pa mali sam plako dosta. Ništa od Sonya, ali ova konzola je verovatno najigranija što tiče našeg detinjstva, čini mi se... Pa ja isto mislim. Znači, ove tri konzole su dominirale 90-ima, drugim delom 90-ih, bolje rečeno, Sega Saturn, Sony PlayStation 1 i Nintendo 64. Znači, Sega Saturn je imalo vrlo malo igrica i bilo je retko da se dobiju igrice, zato što su krenuli siromašni da bude, nisu imali dovoljne pare za razvoj, od tada je Sega počelo da propada. I do dana danas u PlayStation Nintendo giganti. 2093. šta je ovo? 93. izašla Doom, pucačina igrica, jedna od glavnih, zapravo zove se kao kum video igrica. Ovaj Doom, to je bilo toliko popularno u Srbiji i Jugoslaviji tada i tada ljudi nisu ni pričali engleski toliko dobro i nisu znali šta je shooter, FPS, nisu znali šta to znači, tako da su se pucačine to vreme zvale Doomačine. Toliko je Doom... Doomačine? Doomačine su se zvale pucačine, toliko je velika igrica bila da se to zvalo Doomačine. Šta je dobri ljudi? To je Zephyr, ovaj Nintendo, Scoop, isto je sniper pucanje. Ne, gledaj u scope, gledaj, imaš zoom neki. Ne sprdaš ti, bro. Čekaj, bro. To je bilo za Super Nintendo Entertainment. Da, dečko. Ili, da, jesu. Za Super Nintendo. Da. Idemo još jednu sobu da prođemo i naravno ćemo... Piše mi, vrate, crveno kao Terminatoru piše... Hairy shit. Idemo u posljednju sobu. Yeah! Šta radili? Yeah, napunili smo žetonima. Dečko, ja sam počio flipere.
E, hoćeš ti desno ili levo? Hoćeš ti desno ili levo, dečko? Ajde. Šta ti je život? Nekad smo igrali flipere, a sad Savine igraš tripere. Pinball, klasičan, na, o njemu je presmešno, ja ne znam, ovo je varijanta treće, četiri carevi. Šta dešava, opet, neki kombo. Ne. Nikad mi nije bilo jasno kako tačno između ove deda da prođe. A vrate, mora da se ubaci novi žeton. Ne! Dobre. Znaš da sam gledao tebe. E, daš mi u grupu i... U svakom slučaju želim da dođete ovde, naravno da obiđete sve ovo i da se vratite u detinjstvo, da se lepo zabavite i da naučite nešto što niste znali kao što smo mi naučili. Dolaze ono mlađi, ono lupam 10 godina. Da, ništa kažu, majke ti. Imaju i rođendani, mogu da se naprave rođendan, da se iznajmi ceo prostor na 2 sata ili 2 i po sata i onda oni igraju igrice, pa imamo dole baštu i dvorište tamo. Jedu tortu i klopaj. Kako se snalaze s ovim old school igricama? Pa ne znam, mislim, dosta njih su ono, ima koji da su fanatici, znači znaju dosta o Mariju i tako to, ali ovaj, dosta njih je potpuno zbunjeno, ne zna kako da igra pola igrica. A dolaze stariji, mislim, stariji, kao mi o 30. Da. Plus. Oni, to je već nostalgija, to je, mnogo drugačije su... Impresije su mnogo drugačije. Klinci su kao zapanjeni Marijama, a stariji baš vole da vide sve te... konzole koje su nekada igrali, tako da znači, su više kao... Znači, vi ovde organizujete i ta slavlja rođenja za klince. Kako mogu ljudi da, gde mogu da vas nađu zapravo i kako mogu da na se Instagramu, na internet stranici Muzej retro video igara. To je Instagram? Da, Instagram znači može preko DM-a ili preko broja telefona može da se zapravo. Ali imate sajt neki nešto? Ima. Isto, Muzej retro video igara, ako se ukuca na Google, prvi sajt verovatno je. Inače, adresa je Simina 7 u samom centru grada, ako ste u prolazu. Okay. Lepo vreme, vikend, ono, s decom, porođite, pokažite im kako ste vi odrastali. Evo i mi smo odrastali, pa nam ništa ne fali. Toliko, da. Hvala ti još jednom, eto, što si nas proveo, što smo me sve ovo iskusili opet. Što si upalio vremeplu. Tako je, vratio nas... Pa bukvalno. Pa jeste, vratio nas 25 godina u Rikvec. Kad čujem neku muziku iz neke igrice, bukvalno me, kao da me teleportuje, ono, flashback. Da, samo da čujem Kevu, Filipe Nikola Ručak! I to je to. Ja čujem, prestani da igraš to, dođi da jedeš. Mi prestajemo i završamo s ovim razgovorom, završamo s ovim prilogom, nažalost, ali vi ćete to imati sve lepo priliku da vidite i nadam se dođete ovde pa da i iskusite sve ovo, doživlje ove koje smo imali. Old school rules. Yeah. Vidimo se i lepo sigrite. Thank you.